Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Komunalni servis. U Kragujevcu trenutno 22 stepena. Prema prognozi meteorologa kaže da će do kraja nedelje biti kišovito i oblačno. Deca su se raspustila ili otišla na kakav god raspust, zaslužen ili ne, 6. juna ove godine. I sve to kad sagledamo i pogledamo, a vezano je za predstojeće leto, pitamo se hoćemo li se mi uopšte okupati ove godine, bar na gradskim bazenima, ako ne budemo imali uslova da odemo negde na more. Evo, o tome ćemo večeras da razgovaramo sa direktorom Sportskog privrednog društva Radnički, Stavrom Raškovićem. Dobroveče, dobrodošli gospodine Raškoviću. Dobroveče. Znam da pratite prognozu vremena, isto kao i mi, i da se pripremate za otvaranje kupališne sezone koja je svake godine pratila i završetak školske godine. Kakva je situacija ove 2023. Pa mi smo se za ovu sezonu pripremali još od aprila meseca. Sve smo radili tako da uskladimo kao što je bilo svih prethodnih godina za kraj školske godine, kako je bilo predviđeno za 16. jun da bude i prvi radni dan na otvorenom bazenu. Imali smo i neke ideje i koncert da se prave neke te i srednjoškolske i studentske žurke, da krene sezona kako treba. Dosta nas je poremetilo vreme, bez obzira što smo mi spremni, bazeni očišćeni i napunjeni i sve je spremno, što kaže, sutra da počnemo da radimo. Trenutno samo u nebo gledamo i čekamo neke lepe dane, bar 2-3 dana lepa da imamo da bi pre svega raspoloženje bilo ka bazenu, pa onda i ka kupanju i ka svemu drugom. E, hajde da se vratimo sad na taj početak vašeg izlaganja i na tu ideju da organizujete žurke i da to bude onako pompezno otvaranje, da se zna da je počela izvanično kupališna sezona. Kako ste to zamislili sa tim žurkama? Pa ideja je bila da se prvo, kako smo prvobitno planirali, 9. juna napravi koncert. Bio je dogovor sa Dženanom Lončarevićem da se napravi, da se ozvaniči onako početak letnje sezone i kupališne i letnjih provoda i žurki i svega, a da se onda smenjuju naše i gradske grupe i DJ-evi i svašta nešto. Nije to otkazano, to je pomereno, samo je ta sad, kako mi gledamo prognozu za celo leto, vrlo neizvesno i za kada će biti otkazano, jer i u julu je vrlo neizvesno stanje i vremena i u avgustu. I što smo pričali u najavi emisije, kako je se pomerilo ovo vreme, ne bi nas iznenadilo i u septembru da radimo koliko je sve je pomereno. Ne bi nam vas smetalo da se kupamo u septembru, kažu, tad je najzdravije i najlepše. Ako budu lepi dani, što da ne. Što da ne. Bazeni su napunjeni, kažete. Da, očišćeni, napunjeni. Na otvorenim bazenima, da. Kako sada, kad ste vi pripremili bazene za kupališnu sezonu, napunjeni su vodom, verovatno ste pripremili hlor i sve ono što treba da bude propratni deo otvorenih bazena, kako utiče kiše koje padaju intenzivno i za koje meteorolozi kažu da će padati do kraja ove nedelje s obzirom da su bazene otvoreni? Pa naša filter stanica i naši ljudi rade. Rade normalno kao da bazeni rade. Neće to uticati ni na kvalitet vode, niti će nam poremetiti bilo šta, samo što nemamo prihoda kao firma, što se ne radi. Inače, voda kao voda neće biti problema, ali tako? Kad govorimo o vodi i o sređivanju inače gradskih bazena, ono što nama na zadovoljstvo jeste, tribine su malo obnovljene i sada je lakše sedeti i staviti peškir. Šta bi trebalo da se uradi na otvorenim bazenima da oni izgledaju reprezentativno i da budu možda po ugledu na neke novo otvorene bazene u Srbiji? Pa ono što je boljka naših bazena, to je parter otvorenih bazena. Mi imamo izrađeni projekat i građevinsku dozvolu i svašta nešto odmaklo se, da kažem, u celom tom procesu. Ono što kaže, sve smo završili, samo nam još pare trebaju, što kaže, da se to realizuje. To je velika investicija i to bez pomoći grada i države nije moguće uraditi. I mi dosta smo aktivni na tom polju, dosta, što kaže, smo konkurisali kod raznih ministarstava i to pokušavamo da dođemo, jer tu iziskuje izmeštanje i vodovodne i kanalizacione mreže i nove hidrantske mreže i treba podići nivo partera da budu ravni sa svim bazenima i nove kamene ploče, i kada bi se to uradilo, Kragujevac bi zaista kao veliki grad i centar celog ovog regiona dobio jedan reprezentativni bazen. I mi se trudimo, idemo ka tome da to i izborimo se za to. Što se tiče samog bazena, pločica, instalacija, postrojenje za hlorisanje i preradu vode, kakva je tu situacija? Što se tiče same školjke bazena, nije to tako lošo. U dobrom je stanju školjka i pločica. Ima tekućih održavanja problema, ali to je sve sitnije prirode. Naša stanica
za čišćenje vode i hlori i filter stanice i sve to, one jesu stare, ali to je neko, to što kažu staro kova, neko kvalitetne neke radionosti, to funkcioniše za sad sve kako treba. Bazen ovaj za skokove, hoće li on biti takođe u funkciji u ovoj godini? Hoće, naravno. Hoće. E, ono što smo mi, kad govorimo o otvorenim bazenima, navikli, to je takmičenje u skokovima i to je jedna tradicionalna i lepa manifestacija. Kako ste nju zamislili u 2023? Ona će biti u avgustu mesecu. Mi planiramo neku manifestaciju gde će naši, pošto kao sportsko društvo imamo i sportove koji figuriraju u okviru naše firme, napraviti u avgustu mesecu neko predstavljanje svih klubova, svih sportista, sportistkinja, trenera. Pa ćemo to kao vezati dva ili tri neka dana tih sportskih dana na bazenima, pa će u okviru toga biti i skokovi, i biti predstavljanje ekipe i tako još neke animacije za decu. Onako, samo da nas vreme posluži, sve drugo ćemo se potruditi i organizujemo kako treba. Dakle, vi ste planirali za 16. jun otvaranje bazena. Prvobitno je bilo 9. jun, taj koncept o kom smo pričali, a 16. jun je bilo predviđeno kraj školske godine i zvanična kupališna sezona. M je vreme loše, M je škola ranije završena, mnogo toga nam ne ide na ruku, ali što kaže, ne napušta nas optimizam da će doći lepi dan, jer verujemo da ljudi žele i da se osveže i da se okupaju i provedu i što kaže, ima gradski bazen, ima neku tradiciju kod naših ljudi koji vole jednostavno po navici da idu tamo i provode leto. Segment koji je jako važan, a namenjen je najmlađoj deci, kako će to funkcionisati, pošto oni vole da dolaze takođe na bazene sa roditeljima i vole da imaju neki svoj prostor. Kad govorite o tom partnerskom delu, da li će on bar biti malo preuređen za dečicu koja će tu da se igraju i da ulaze u minibazen? Mi sad u ovom trenutku već smo radili, ima malo igralište za decu koje je napravljeno na otvornom bazenu, kao i tobogan i tako neke stvari koje će našim mališanima biti interesantne. U perspektivi, u tom novom parteru i to što je predviđeno, i te kako se vodilo računa o našim najmlađim sugrađanima koji vole bazen, vole i te kako će imati svoj deo. Vaš prethodnik je govorio da bez nekih prevelikih ulaganja može da se olakša kupačima na taj način što mogu da se kupe nove ležaljke koje bi mogle da pomognu kupačima da se lagodnije osjećaju. Da li će to takođe biti na usluzi ove godine? Kupljene su ležaljke, da, koje ima dobar broj ležaljki, suncobrana, baldahina, sve je što kaže u funkciji kako treba. E sad mi nekako zamišljamo odlazak na bazen uz propratne manifestacije, da uvek ima muzike koju slušamo, da bismo se prijatnije osjećali, da tu uvek ima nešto se pojede, da ima prostor gde može sladoled da se kupi i za nas i za decu. Kakva je tu situacija? Hoće li biti tih propratnih manifestacija? Biće, naravno, ima kafić na bazenima koji sprema i hranu i služi piće. Prodaje se sladoled ono standardno. U dogovoru sa našim domom omladine biće nekoliko žurki dnevnih gde će svirati naši lokalni bendovi, naši lokalni DJ-evi, da bude onako da se potrudimo da ima za svači ukus, da zadovoljimo sve uzrasne kategorije. I mislim da će biti onako dosta raznovrsno i tog sadržaja za naše sugrađane. I to je lepa informacija, da vam kažem, vrlo nas raduje. Pa mi želimo da ne bude samo ljudima je toplo, ljudi da se kupaju, već da ispune dan i što je nama najvažnije da požele da se vrate opet da dođe tu. Također, jedan od segmenta koji je vrlo važan zove se bezbednost, pre svega kupača i dece, a onda i ljudi koji rade na otvorenim bazenima. Šta to podrazumeva, pored naravno spasilaca koji će biti prisutni sve vreme dok su bazeni u funkciji dok rade? Pa što se tiče celokupne te bezbednosti, mi kao SPD imamo naše spasioce koji rade u okviru naše firme. Za ovo leto imamo i ugovor sa agencijom koja će obavljati u skladu sa zakonom koliko je potrebno spasilaca da bude na bazenu. Biće ljudi, imamo agenciju koju smo angažovali u smislu redovnog mira i ponašanje svega da budu u civilu tu u svakom trenutku i pokrenuli smo akciju sa našim kragujevačkim MUP-om da malo podignemo savest ljudi kod čuvanja stvari, kod nošenja telefona, novca, svega što je potrebno i da na neki način podignemo svest kod ljudi da ne samo svoje stvari nego jednostavno da trebamo da vodimo računa o svemu. Tako da na više... Podizanje svesti, šta to konkretno znači? Pa radili smo neke flajere na kojima je istaknuto da šta je potrebno da se u smislu nosi novca koliko je potrebno, da se
se stvari ne ostavljaju bez nadzora, da ukoliko bilo šta sumnjivo se primeti i na tuđim stvarima, ne na svojim, da se signalizira, da tako što kaže, da imali smo manjih nekih problemčića prošlog leta, da sve to predupredimo, da ljudi mogu da budu bezbedni što se tiče stvari i ostavljanja svega, ali opet da vode računa i o sebi i o drugima kako bismo izbjegli sve probleme eventualne. Dezobarijera, jel to sad mora da se prođe, da niko ne zaobilazi, pošto mi volimo malo da obiđemo pravila. Šta kažu pravila kojih moramo da se pridržavamo kad dođemo na bazen? Pravila su da bi nam bazeni bili čisti i higijena, onako kako želimo, i voda bila reprezentativna, tako su putevi napravljeni ulaska da mora da se prođe kroz dezobarijeru. Iako to ljudima nekad i smete, pokušavaju, tako je napravljeno da mora da se izađe, i to je u stvari dobro, jer tako na taj način čuvamo i vodu i higijenu i sve to. Kabine za odlaganje garderobe i preslačenje su u funkciji? Sve su u funkciji, toaleti su kompletno, znači još prošle godine uglavnom i rekonstruisani, sređeni, sada je to samo još da kažem onako našminkano, ambulanta okrečena, sređena, da će biti ljudi koji će pružati medicinsku pomoć, tako da je što se bazena tiče apsolutno sve spremno. Radno vreme? Radno vreme će biti od 10:30 do 18:30 svakoga dana. Ulaz je 400 dinara od 10:30, a posle 4200 dinara. I naravno, uz mogućnost se kupuje onaj komplet karata, ili tako? Ako želimo, s obzirom na vremenske uslove. Postoji, naravno, može da se kupi i više dana i grupne posete imaju popuste, tako da smo vodili računa o svemu tome. Sad kao na mestu direktora ovog sportskog društva, koji inače upravlja otvorenim i zatvorenim bazenima, koliko vam je teško da sve to sprovedete u delo, s obzirom da vremenski uslovi upravo jesu ti koji diktiraju čitavu, pre svega, finansijsku konstrukciju, a onda i opravdanost otvaranja bazena. Je li vam teško? Pa teško je. Mislim, generalno firmi, sportsko privredno društvo, radnički, otvoreni bazeni predstavljaju značajan prihod i značajan motor, što kaže pokretač, i sve sad ovo što se dešava nanosi direktnu štetu i gubitke. Malo je zbog ovog vremena pojačan rad zatvornih bazena, idu ljudi, ali to je neuporedivo sa otvorenim. Zatvoreni bazeni su takođe nešto što je Kragujevac dugo iščekivao da dobije, i kada su otvoreni bili smo izuzetno zadovoljni i srećni, i prema onome što govore ispitivanja, Kragujevčani vrlo, vrlo koriste usluge zatvorenog bazena. Kakva je tu situacija? Treba li tu nešto od dodatnih ulaganja, s obzirom da je parter na otvorenim bazenima izuzetno važan za sređivanje? Šta je prioritet na zatvorenim bazenima kad su radili? Što se tiče zatvorenog bazena, naš zatvoren bazen je u dobrom stanju i Kragujevčani ga koriste masovno. Imamo zaista veliki broj plivačkih klubova i naš vaterpolo klub ima veliku masovnost dece što se tiče treninga, a građanstvo koje dolazi na rekreaciju i plivanje, to je jedna, onako da kažem, ustaljena praksa ljudi, i tačno se zna, pošto mi imamo jutarnju varijantu od 6 do 9, imamo dnevnu, imamo večernju, otprilike zna se i ko kad dolazi, i zaista su Kragujevci napravili naviku kupanja i rekreacije što se tiče zatvornih bazena. Ta jutarnja varijanta od 6 do 9, kakva je posvećenost? Odlična. Odlična? Odlična, da, da. Odlična, i to je, nećete verovati, masa ljudi dolazi pre posla, što kaže, da li da se razbudi, da li, tako im je režim, verovatno odgovara da ustanu ranije, da se rekreiraju, da idu na posao, i što kaže, da budu popodne, ali baš je lepa posvećenost u tom jutarnjem terminu. I za koji novac se to radi? Koliko para treba da izdvojimo? Pa sad ću vam kažem, ulaz na zatvoreni bazen je 400 dinara, ali ogroman broj ljudi koji dolaze na zatvoreni bazen ima ili mesečna karta ili godišnja. To su ljudi koji imaju tu naviku i oni su u većini naši kupači na zatvorenom bazenu. Mesečna karta podrazumeva da se u toku meseca obavezno iskoristi karta, ili može da se prenese u sledeći mesec ukoliko neko nije? Da li se radi o broju dolazaka na bazen ili samo dobro? Mesečna karta je za taj mesec, vi možda dođete jednom ili dolazite svaki dan ili ni jednom, za taj mesec vam važi i to je to. Klubovi koji dolaze sa strane i koji se i takmiče u Kragujevcu, a ima i onih podmladaka koji treniraju na zatvorenim bazenima, kakvi su uslovi za njih? Pa mi, što se tiče plivača i vaterpolista koji dolazi sa strane, imamo u ponudi Iskru, naš sportski centar gde mogu da budu smešteni, i bili smo domaćini nekoliko plivačkih mitinga i Centralne Srbije i Plivačkog saveza Srbije, i sad 1. jula imamo centralni
da kažem, njihov dan takmičenja Plivačkom savezu Srbije i mislim da u Kragujevcu imaju sve uslove i što se tiče bazena i kad su lepi dani otvorenog bazena i smeštaja i svim tim ljudima koji dođu sa strane imamo da ponudimo da li je to naše jezero, avantura, park, razona, da što kažemo da ponudimo da ne bude to samo bazen, već da onako upotpune svoju sliku grada. Je li to razlog što vole da dođu u Kragujevac? Pa, moguće. Na pripreme. Svakako vremenski uslovi su ti koji diktiraju i kupališnu sezonu na Šumaričkom jezeru. Bez obzira što se kupači pripremaju da uđu u bazen već sredinom juna meseca, za pripreme i kupanje na jezeru Šumaricama potrebno je da prođe neke dve nedelje od zvaničnog otvaranja kupališne sezone na otvorenim bazenima. Zbog čega je to tako? Zbog čega se pomera kupališna sezona na Šumaričkom jezeru i kakva je trenutno situacija gore? Pa lično mislim da je to zato što je veća površina vode i sporije se zagreva nego sami naši bazeni. Naše jezero je zaista lepo uređeno, sređena i plaža i napravljeno igralište za decu. Ovog leta smo sad otvorili i avantura park posle 3 godine obnovljen. I isto Kragujevčani naši imaju naviku. Već vikendom sad i kada dane nisu lepi, kada su onako oblačni, ima puno Kragujevčana na jezeru Šumaricama i mislim da ljudi koji godinama imaju naviku i kupanja gore, oni su na jezeru. Oni su već počeli da se kupaju, tako? Nema mnogo ljudi da se kupaju, ali i tekako posvećeno što se tiče odmora, šetnje, tako. Sadržaj na Šumaričkom jezeru, restoran, kokice, sladoled, pomfrit, ono što ljudi vole dok se šetaju i dok se kupaju da kupe, da konzumiraju i da ga ima, što bi se reklo. Da li će im biti toga tog leta? Apsolutno. Kažem, znači, od avantura parka, od restorana koji će raditi ovog leta, od sladoleda, od kokica, od tromboline, od dvorca za decu, sve će ovog leta biti na Šumaričkom jezeru. I to vrlo brzo, u sledećih 10, do kraja juna će sve biti u funkciji. Cene? Kako će, jel nam treba mnogo para da odemo na jezero? Pa, zavisi kakvi su zahtevi. Avantura park ulazi 400 dinara. Kokice, dvorac, trombolina, to smo sve izdali ljudima, to oni rade u svojoj režiji, tako da je to... Avantura park je 400 dinara za ceo dan? Pa mi smo to pričali sat vremena, ali s obzirom da naši mališani uživaju u tome, mi to ne ograničavamo, da sad neko mora da izađe za sat vremena i to, dok su oni tu, ima broj koji može da bude unutra, kada oni popune taj broj, mi malo zaustavimo, ali uglavnom ne ograničavamo decu. Jezero u Šumaricama ne podrazumeva nikakve muzičke sadržaje, s obzirom da spada u Spomen park 21. oktobar. Ono što je bilo reči da treba da bude urađeno, to je potpuna staza koja bi trebala oko celog jezera da se uredi, da šetači mogu da obiđu jezero. To je jedan veliki krug i lep krug za one koji vole da se šetaju u prirodi. Kakva je tu situacija? Hoće li to biti nastavljeno sa radom? To nije pod našom ingerencijom, ali mislim da... To je Spomen park, ili tako? Tako je. Ne znam, verujte mi da ne znam, znam da nije pod našom ingerencijom i ja sam pristalica toga da treba da se završi jer je to jedan lep potez naše ljude koji šetaju i stvarno ne znam dok li se stiglo po tom pitanju. Spasioci na Šumaričkom jezeru su nešto što je neophodno i što je obavezno i sada trenutno situacija kada kreću mature pa deca završnih godina 4. razreda imaju naviku da posle žurke koja se organizuje u restoranima u Kragujevcu obavezno odu na jezero, jer vodite računa o bezbednosti da se ne dese nepredviđene situacije koje su se inače, nažalost, dešavale u prethodnim godinama. Mi ćemo imati spasioce i na jezeru Šumaricama. Što se tiče bezbednosti, mi uveče zaključavamo. Zatvaramo što je do nas, što možemo da uradimo. Sad deca kod deca... Koji deo? Zaključavamo celu plažu ulaza, da sve se zatvara uveče, baš iz tih nekih razloga, jer je teško to noću kontrolisati i ko dolazi i ko se kupa. Mi ne možemo da imamo noćne spasioce dežurne, ali radimo i tu što imamo dobru saradnju i sa komunalcima našim i sa policijom. I sad kad su bili zadnje dane školske godine dolazili su, ali smo to onako dosta dobro držali pod kontrolom. Nije bilo problema. Ono što je malo pravilo problema za odlazak na jezero jeste parking prostor. Kako ste to sad rešili da uredite, da ljudi mogu da dođu i da se nesmetano parkiraju, da bi mogli da uživaju u toku dana, da imaju auto na sigurnom i da kažu dobro, to je tu sam ostavio kola. Položaj našeg parkinga na jezeru je takav da koliko god da se sredi, svaka kiša koja dođe odnese ga, bukvalno on će biti. Mi smo i komunicirali sa ljudima iz JKP Šumadija, treba srediti taj parking i on će biti uređen za ovo leto, ali koji svake godine bukvalno ne izdrži do kraja sezone da ga kiša ne...
što kažu, deca razrova. Znači svaki put morate iz početka da ga radite? Svakog leta se radi iz početka parka. Da li postoji neko ograničenje dolaska i odlaska sa jezera? Evo, imamo situaciju da se zna kad se dolazi na bazen, kad se otvara, kad se zatvara, ili ima neke satnice na jezeru? Na jezeru ne. Na bazenu imamo satnicu jer se ulaz naplaćuje, ima i plivača i vaterpolista. Na jezeru nemamo neko ograničeno vreme. A kad zaključavate ta? U 12 uveče. U 12 uveče. Dakle, ko voli, može da se kupa i noću, je li tako? Može, da. E sad, onaj je obavezni segment koji govori o tome da moramo da budemo mi kupači bezbedni kad je higijena u pitanju, pa moramo da budemo bezbedni obostrano i mi da doprinesemo, a i da doprinese vaše sportsko privredno društvo. Kontrola vode, koliko puta nedeljno, pod kojim uslovima, da li Institut za javno zdravlje to radi i šta je najvažnije kad je higijena vode u pitanju? Što se tiče higijene vode, najvažnije su sredstva i hemikalije koje se koriste i sve te filter stanice, ceo taj prateći sadržaj i ljudi. Naravno, ljudski faktor igra veliku ulogu i voda na našim bazenima je jedna od najispravnijih u Srbiji, ako mi verujete. Baš smo pratili te neke analize i to i dosta se tu vodi računa i tokom celog leta se u saradnji sa institutom i rade i analize. Što se tiče jezera, od sledeće nedelje krećemo sa uzorkovanjem i ovako vizualno, što kaže, što smo bili, što smo bilazili, voda je nadošla dosta preliva i mislim da se iščistila i da je onako dosta čista ovog leta. Tako da verujem da će i tu biti svoj. Koliko puta nedeljno radite uzorkovanje? Jednom nedeljno. Na jezeru? Ne, na bazenu. Dobro, jednom nedeljno. A na jezeru? Mislim da se malo ređe to radi gore. Može i po zahtevu instituta ili po zahtevu kupača? Ili po zakonu. Ili po zakonu. A šta kaže zakon? Ono što propisuje vi to i poštite. Tako je, tako je. Da li je jedina relevantna ustanova koja radi kontrolu vode samo Institut za javno zdravlje Kragujevac? Pa mi najviše radimo sa njima jer smo onako povezani na više polja. Imamo zaista dobru saradnju sa njima i oni to rade profesionalno, tako da nismo i to do sad menjali. Da malo porazgovaramo i onom drugom delu koji je takođe važan i možda najvažniji kad je vaše preduzeće u pitanju, a to su sportisti i svakako infrastruktura koju oni koriste za promovisanje pre svega sporta i grada Kragujevca ne samo u Srbiji, nego i van nje. Ono što je trenutno vrlo aktuelno i čujemo dešava se, to je Hala Jezero. Desio se skup, desio se koncert, desile se sada ove igre Tanec i Kolo i Abrašević i tako dalje. I čini se da se Hala Jezero polako vraća u funkciju i svojoj nameni. Ima li potrebe da se nešto renovira jer je poprilično stara? Pojedinci kažu ima je godina koliko je imam i ja. Pa jeste. Što se tiče naše Hale Jezero, jeste. Vratila su se neka dešavanja u naš sportski centar od tih nekih koncerata i svašta nešto se tu dešava. Ono što je apsolutni prioritet naš, to je zamena postojeće rasvete u hali i mi smo tu onako u saradnji sa gradom već dobili neku dobru podršku, dobili građevinsku dozvolu i mislim da će sledeće nedelje biti raspisani tender i mislim da je to onako što se tiče sportske hale Jezero gorući problem koji će se ovog leta rešiti. Što se tiče slačionica, tribina, u kakvom je to stanju? Pa to je u dosta dobrom stanju. Tribine su, da kažem, relativno skoro i rađene i sređene. Slačionice su u dobrom stanju. Mi planiramo za ovo leto, za sledeću sezonu sportsku, pošto su nam sportovi zaista dobri. U svim sportovima igra najviše rangove takmičenja, dosta često gostuju i reprezentacija i igraju se velike utakmice sa puno ljudi i planiramo da sredimo jednu VIP ložu koja će biti za sledeću sezonu onako opremljena i sređena i želimo da, što kaže, spremimo sve uslove da naši sportisti imaju kako bi se ovde igle i vrhunske utakmice i bili pravi onako spektakli. Šta bi bilo potrebno da se organizuje da bi hala samu sebe izdržavala? Pa nezgodno je hala samo sebe da izdržava jer tu treniraju naši sportivi, naši klubovi koji ne plaćaju te termine. Hala kao i zatvoren bazen sama po sebi ne može da bude rentabilna jer ima velike troškove, komunalija, zaposlenih i svega, ali to je neko, da kažem, opšte dobro jer tu dolaze svi Kragujevčani i da mislim da je SPD
generalno i svi ti objekti i bazeni i hala, a sportovi pogotovo nešto što treba da bude najlepše od Kragujevca, jer to vole sve uzrasne kategorije, to vole svi, jer to je neka, da kažem, narodska priča, to što mi radimo. Koncerti koji se dešavaju u hali takođe su deo prihoda koji možete naravno, da obezbedite. Naravno, mi smo imali dva koncerta Ace Pejovića koji su bili dva ozbiljna spektakla, toliko dobro da je već za 8. mart 2024. dogovoren novi koncert Ace Pejovića, imamo sad Peđu Jovanovića u petak, imamo za oktobar mesec veliki festival kod nas u hali Jezero. Imali smo festival koji? Festival, pa nek, da ostavimo organizatorima da oni naprave promociju, da ne bude smo ih mi sad preduhitili, ali to će biti zaista trodnevni, jedan veliki, dobar, pravi događaj za naš grad i sve su to stvari koje što su dobre za grad, značajan su prihod SPD-a. I u svakom slučaju polako, ali sigurno se vraća i publika i koncerti i sve ono što se dešava u Hali Jezero. Tako je. Tako. Jedno vreme nismo imali priliku da se... Nismo imali dugo koncert u Hali Jezero, a sada smo za neki kratak period imali nekoliko veoma zanimljivih manifestacija. Mi smo sada za vikend prošli imali i ples, gde je bilo, ne možda verujete koliko ljudi prošlo i deca i stvarno jedan super spektakl. Sad za vikend imamo stoni tenis, isto takmičenje centralne Srbije gde je veliko interesovanje i verovatno ćemo u dogovoru sa organizatorima ostaviti stolove u hali gde će naši Kragujevčani sledeće nedelje moći besplatno da igraju stoni tenis. To je onako da kažemo od nas za Kragujevčane. To je lepa manifestacija. U nekom vremenskom periodu, popodne, prepodne, kada? Takmičenje je u subotu i nedelju celog dana. Dobro. To je znači zvanično takmičenje, klubovi, ekipe i sve to. A od ponedeljka će biti, verovatno, kako sa stvari stoje, 12 do 6 besplatne igre stonog tenisa. S obzirom da kažete da se naši klubovi takmiče u veoma visokim ligama i da zaslužuje sport u Kragujevcu negde i naslovne strane sportskih žurnala, kakva je situacija sa stadionom Čika Dača što se infrastrukture tiče? Pa stadion Čika Dača nije u okviru SPD, oni su firma za sebe, ali mislim da generalno sport i Kragujevac kao grad, koji je četvrti po veličini Srbije, zaslužuje taj novi stadion koji će sigurno nekoj doglednoj budućnosti opravdati sve to što se i ulaže, što se radi, jer veliki grad mora da ima ozbiljan sport. Naši vaterpolisti igraju Ligu šampiona i predstavljaju grad u celom regionu i u celoj Evropi, igraju regionalnu ligu. Naši rukometaši, odbojkaši su prošle godine igrali i Evropu i devojke i sve to čini na promociji grada, na jedan viši nivo diže celu priču, sve što se radi, što se dešava. Mi smo imali situaciju da se dugo očekivala trim staza u Kragujevcu i konačno je imamo. Da li je ona iskorišćena? Da li sportisti koji dolaze na pripreme ili sportisti iz Kragujevca koji moraju da se pripremaju dovoljno koriste usluge trim staza? Trim staza je jedan veliki pogodak. Koriste i naši sportisti, koriste sportisti koji dolaze na pripreme, ali koriste i rekreativci u značajnoj meri i ona što kaže, mislim da je jedna lepa i značajna stvar za sve naše i sportiste i rekreativce. Košarkaško igralište u Velikom parku? Košarkaško igralište u Velikom parku ima jednu veliku tradiciju i dugu pre svega. Ono je sređeno pre par godina, osvetljeno, zamenjena podloga. Lepo je urađeno. Lepo je urađeno. Ima tu tokom celog leta veliki broj ljudi i pristalica i to je, kao što smo rekli, za bazen. Ljudi imaju naviku da idu tu, da se rekreiraju, da se druže, da sede. Tako da i naša košarkaška sekcija se ove godine vratila u najviši rang takmičenja. Košarka sama po sebi ima neku popularnost u gradu i među ljudima, tako da je i taj koš čuveni ima svoju neku prepoznatljivost među sugrađanima. I sada vi kao sportista, hajde da vas pitamo kao sportista, ne kao direktora. Baš tako. Kad bi vas neko sa jedne strane postavio i rekao, hajde vi kao sportista, šta smatrate da je prioritet prioriteta što se infrastrukture tiče u kragujevačkom sportu, da imate mogućnost, naravno, i finansijska sredstva, šta biste prvo odradili? Postoje dve stvari koje bi prvo uradio, ne jednu. To sve što smo pomenuli u ovoj vašoj emisiji, što se tiče infrastrukture, znači imamo tu rasvetu hali Jezero, koja je zaista veliki problem. Mi smo imali prošle godine da je naša rukometna reprezentacija igrala odlučujuću utakmicu za odlazak na svetsko prvenstvo, spektakl pred 5000 ljudi, prenos u celoj Evropi u potpuno jednoj neuslovnoj hali gde to Kragujevac ne zaslužuje. I mi smo sad zaista dobili podršku i od grada i gradonačelnika i svih i mislim da ćemo taj problem rešiti. I druga stvar što smo pričali, to je parter otvorenih bazena, nešto što Kragujevčani vole i nešto što je najvažnije, što je isplativo, što donosi prihod, što nije samo da to lepo izgleda, nego nešto što ima i
Kako povrat. Može da se taj parter, ajde, kad govorimo o hali jezero i o rasveti, ona je svakako pokrivena, to je unutra, to se zaključava zatvoreno i to će, kad se uradi, dugo da potraje. Sa druge strane, otvoreni bazeni i taj parter, bit će i kiše i snega i leda i grada i tako dalje. Kako to da se zaštiti? Ako uradite u određenom trenutku, kažete, evo, sredili smo parter, izgleda savršeno, kako da se očuva da traje što duže? Po projektu, te ploče koje su predviđene da se rade na otvorenom bazenu, one su i predviđene za spoljašnju upotrebu i za velike minuse zimi, i za kiše, i za grad, i sve to, tako da verujem da to ima neku svoju dugovečnost. Sam taj, znači, što kvalitetnije, što bolje uraditi te ploče, mislim da će biti postojanije. Dobro, taj prvi korak kao sportiste i direktora ćete da uradite u hali. Hoćemo. Da uradite ono plus, što bi se reklo, tako. Da znate da ste odradili. A ovaj drugi korak koji je takođe važan na otvorenim bazenima, očekujemo u jednoj od emisija kad se budete ovde pojavili, da kažete, evo, započeti su radovi i bit će završeni. I ja se iskreno. Da će parter biti sređen. To je što se tiče infrastrukture, pitanje za sportistu. A kao sportista i sada kao direktor SPD-a, šta je potrebno od tih kulturno-zabavnih sadržaja da zaista, propratnih naravno, da sve to što mi koristimo i na otvorenim bazenima, i na zatvorenim, i na jezeru u Šumaricama, i na kraju krajeva u hali jezero, bude propratni element da kažemo, spojili smo sport kao lepo, rekreaciju kao lepo, sa nečim korisnim što je takođe lepo, a zove se deo kulturnog sadržaja. Znate kako, mislim da je pre svega što se tiče sporta, važna stvar igra u našem sportskom društvu, to što svi naši sportovi imaju veliki broj dece. Ima veliki broj dece i nije tu samo stvar sporta, nego je to nekog i, da kažem, socijalizacije te dece koje se sklanjaju sa ulice, dolaze u halu, dolaze na bazen, žive neki zdrav život, druže se i ja svaki trenutak i u javnosti, u medijima i u ljudima koristim da pozovem decu da se što više uključu u sport. Stvar je zdravog života, stvar je dobrih navika. Da li će postati vrhunski sportisti, da li neće, ne znam, ali uglavnom će postati dobri ljudi. Tako da je naša neka misija ta sportska i ja kao sportista pre svega, kako ste to lepo rekli, ne kao direktor, veliki akcent stavljam na sport i zaista bih voleo sve ovo što smo pričali, infrastruktura i svi uslovi za naše sportiste da budu što bolji. Imamo podršku i od lokalnih privrednika koji pomažu, koji to prepoznaju i mi bismo volili da to dignemo još na viši nivo, jer sport je takav, sport je danas postao biznis, potrebna su ulaganja, potrebna su velika novčana sredstva da bi se ostvarivali značajni rezultati. A mi kao radnički želimo da stanemo uz rame, da se ravnopravno nadmećemo i sa Zvezdom i Partizanom i svim klubovima, ne da budemo prateći, već da se ravnopravno, što mi sportisti volimo da kažemo, pobijemo sa njima. Pa... Da budemo u istoj kategoriji. Tako je. Jesu li kragujevačka deca dovoljno zainteresovana za bavljanje sportom? Na svim nivoima, od, hajde da kažemo, plivanja pa do neka bude rukometa, fudbala, košarka. Jesu, veliki je trend, to među roditeljima vole da šalju decu na sport. Dosta i mi radimo animacije, aktivni smo i po školama i sa propagandnim materijalom i društvenim mrežama. Dosta i mi radimo na tome i zaista je veliki broj dece u našoj školi. Što je dobro, lepo i korisno i primetili smo da je onog trenutka kada je otvoren zatvoreni bazen, da se veliki broj dece prijavio za trening na bazenu, a onda smo na osnovu toga i oformili i klub i tako dalje i ušli na velika vrata u vaterpolo. Mi imamo veliki broj plivačkih klubova, imamo vaterpolo klub, imamo i ronilačke klubove, tako da imamo sve u Kragujevcu. E, onda da vidimo da li imate odgovor na svako pitanje koje je pristiglo za vas. Mila vas pita da li je moguće da se što manje osjeća miris hlora u otvorenom bazenu? Pa mislim da je to moguće, u ovom trenutku ne. To što kaže, ja nisam stručan u tom delu, ali znam da je potrebno zameniti neki određeni deo filtra stanici i preći sa gasnog hlora na neke druge hemikalije. To se intenzivno razmišlja, to je jedna isto velika investicija, ali mislim koja nas neminovno čeka u budućnosti. Da li je hlor za sada i dalje u opticaju da služi kao prečišćivač? Jeste. Jeste. Jest. I najefikasniji u datom trenutku, da. Tako. Često komentarišemo kako da prepoznamo da li je bazen dobro očišćen ili nije, da li to zavisi i od našeg oka ili isključivo od vaše nadležnosti, pita vas Zoran koji kaže da je prošle godine bilo malo iskakanja u održavanju bazena, da li je to tačno ili njegova lična procena? Pa pre mislim da je lična procena, jer voda ide stalno na kontrolu, naše filter stanice rade 24 sata tokom celog leta i koriste se i kvalitetna hemija i to su ljudi koji su obučeni
za rukovanje svim tim hemikalijama, tako da lično mislim da je naš bazen dosta uredan i čist. E sad, da se vratimo na trenutak na tu dezobarijeru i na naše sugrađane. Kako da utičemo na njih svi zajedno? Kako kažem, mi mislim da zaista moramo da utičemo svi na svest da što kvalitetnije koriste usluge bazena. Pa to je... Jel postoji neki pravilnik? Ranije postoji pravilnik, postoji uputstva, postoji sve to, ali to je do nas samih. Ako mi svi želimo čistiji bazen, čistiju vodu, veću higijenu, mi moramo da pođemo od sebe i da mi damo primjer, da se mi držimo uputstava, da mi to pravilno koristimo i ako svako od nas bude bolji, bit će bolje i higijena i uslovi vode i sve. Da li je javno komunalno preduzeće Šumadija postavilo dovoljan broj kantica žutih na otvorenim bazenima? Jeste. I lepo su naznačene da znaju ljudi da to morate se. Vidi se sve, tako je. I bazen i u tom delu se čisti na dnevnom nivou, tako da značajnu ulogu dajemo svemu tome. Ljubiša vas pita da li se kontinuirano vrši kontrola ispravnosti vode za kupanje, kako na samom početku, tako i u toku i do kraja sezone, da ne bude samo u početku smo proveravali, a posle nismo. Do kraja sezone, apsolutno. Na higijensku ispravnost bazenskih voda u velikoj meri mogu da utiču i sami kupači. Kaže Goran, bezbednost, bezbrižno kupanje, značajno da smanjimo rizik od infekcija, ali i povrede, kako da utičemo sami na naše ponašanje, naročito u preventivno-sanitarno-higijenskim merama. To su sve stvari koje smo već rekli. Moramo mi sami, naša savest da bude, da vodimo računa o sebi, o ljudima oko nas i... To će doći. Je li ima onih kaznenih mera ako se primeti, recimo, da se neko neprimereno ponaša na otvorenim bazenima? Pa, znate kako mi, što sam malo preko, imamo spasioce, ali imamo i ljudi u civilu sa kojima imamo ugovor, da ne bi bilo nekih problema, jer to kaže, ima i mladih i raspoloženja i svega, i imat će ovog leta redara, tako reći, koji će imati bukvalno i da nekog mogu da udalje sa samih bazena, kako ne bi kvarili raspoloženje i ugođe i drugim ljudima. Skakanje u vodu zabranjeno, dozvoljeno? Pa, zabranjeno, ali... Ali gledate kroz prste, je li tako? Gde i na koji način da kupim komplet karata, pita vas Mira? U našoj dole sportsko-privrednom društvu, u centrali, u hali Jezero, u grada Sirena 15. I to se dolazi lično na... Lično, da. Na vrata. E sad, ranije je bila jedna fina akcija da je moglo preko sindikata da se obezbedi određeni broj karata po firmama. I dalje to važi. Jel postoje tu neke olakšice ili ne? Postoje olakšice i također postoji za otvorene bazene i za zatvoreni bazen i za, pošto u okviru nas i kuglana i streljana i sav taj sadržaj što imamo, sve to moguće preko sindikata pribaviti karte. Čekajte sad, kuglana i streljana, gde se to nalazi? U hali Jezero? Ne, ne, to se nalazi u drugoj gimnaziji. A u drugoj gimnaziji? Ali je data nama na upravljanje. Vi upravljate time, dobro. Mere u streljani pooštrene? Pa pooštrene. A u kuglani, ko može da se prijavi? Da li je to profesionalno ili je to rekreativno? Ko želi da se prijavi? Mi u kuglani imamo termine koji su i za građanstvo, a imamo i sportski klubovi celog regiona koji dolaze tu, kuglaju, takmiče se to. Da li je to sport koji je sad u ekspanziji? Jeste. Jeste. Nećete verovati koliko liga ima, koliko klubova i kod nas, koliko rekreativaca ima u Kragujevcu koji su onako baš posvećeni kuglanju. Kakva je situacija sa tenisom? Ima li u Kragujevcu interesovanje da se oformi neki teniski klub? Jer smo mi ranije imali priliku da deca treniraju u našem gradu. Bilo je puno pitanja, pa hajde da sublimiramo u jedno. Da li ste na tu temu razmišljali? Obzirom da iz Srbije dolazi trenutno najbolji teniser na svetu i tekako je tenis u ekspanziji, mi u Kragujevcu imamo baš u okviru sportskog društva i teniske terene koji su u parku. Mi njima gazdujemo, oni su dati na upravljanje teniskom klubu Top Spin, koji to radi veoma dobro, ima puno dece, ima i dobrih rezultata i vidim i u priči sa njima da se interesovanje stalno povećava. Znam i ovako internet, što kažu sportistan, da ima nekoliko klubova na nivou grada i da ima nekoliko veoma talentovanih tenisera koji se izuzetno dobro kotiraju u zemlji i mislim da je tenis onako baš trenutno u velikoj ekspanziji. Hala Park, kako to funkcioniše, šta se tamo trenutno dešava, ima li zainteresovanih za gostovanje, za treniranje, za... U Hali Park se trenutno dešava svašta, jer to je jedina stvar gde nam kiša ide u prilog i sve neke manifestacije koje su planirane na otvorenom ovih dana su prebačene u Halu Park, tako da smo i mi nešto privredili od ove kiše.
generalno tamo treniraju naši košarkaši, odbojkaši najviše, još neki klubovi, ali ima i masa manifestacija koje se održava tamo tokom cele godine, od rvanja, od tekvonda, od boksa, kickboksa, jer tamo imamo i ring koji postavljamo i to je halica jedna lepa koja ima skoro 1000 mesta na svojim tribinama i maltene cele godine je aktivno. Ovog leta imamo i neki gosti iz Izraela koji će celog leta, celog jula mjeseca koristiti, tako da je to jedno onako dosta lepo. Ona je isplativija u odnosu na druge sportske objekte? Pa jeste, više se izdaje u odnosu na halu gde treniraju samo sportevi koji su u okviru SPD-a. Kad kažete ring, kako, je li nam živ boks u Kragujevcu? Živ je. Mislim da je živ na osnovu entuzijasta velikih koji su neka slavna imena koje su proneli slavu tog sporta i mislim da ima tu nekoliko klubova koji onako, mislim da boks se zasniva, koliko znam, u razgovoru sa ministrom za sport Stevovićem, da će biti napravljena i nova borilačka i sala i vidim da su često kod nas i boksi i kickboksi i mislim da opstaju. S obzirom da pominjete gospodina Stevovića, kakva je saradnja sa lokalnom upravom? Veoma korektna. Mora da bude? Pa mora, mi smo direktni njihovi zavisnici, budžetski korisnici i mislim da prepoznaju i da osjećaju potrebe i našeg sporta i sportova. Mislim da će još više u budućnosti osjećati te naše potrebe i to što su uvidjeli realno te neke infrastrukturne probleme, mislim da ćemo iznaći i rešenje za sve to i grad zaista stoji za sportsko društvo svim svojim silama. Rukometaši dalje treniraju u hali, je li tako? Rukometaši i rukometašice. Mi ćemo sada, evo što kaže u vašoj emisiji ekskluzivno, u nedelju i završiti halu Bogoslovija, koja je predviđena da bude dom rukometa i od sljedeće nedelje će biti na raspolaganju. I od sljedeće sezone od avgusta mjeseca naše devojke će tamo koji igraju Superligu i trenirati i igrati svoje utakmice i što kaže, onako to je jedna lepa stvar i za naš sport i za naše pogotovo rukometašice. Jeste zadovoljni uspehom naših sportista? Jesmo, naravno. Da može bolje? Može uvek. Jel težite ka tome? Pa težimo. Sportski je, što kažem, mi sportisti uvek želimo bolje. To je u naravi naša. Takmičenje je na prvom mestu, tako? Tako je. I osvajanje dobrih rezultata. Tako je. Gospodine Raškoviću, ja vam pre svega želim dobro vreme. Kvalitetno vreme, sa puno sunca, da otvorite otvorene bazene kad ste planirali, a onda i da se to finansijski isplati, da biste mogli da odradite ono što ste zamislili na otvorenim bazenima. Želim vam puno sreće i uspeha u sportskim disciplinama i naravno da se završe sve infrastrukturne ideje koje ste rešili u svom mandatu, ako ne u ovoj godini, pa se nekom novom prilikom vidimo takođe u komunalnom servisu u ovom studiju. Hvala vam. Hvala na odvojenom vremenu, a gledalcima poruka da ukoliko niste gledali večeras komunalni servis, možete sutra u repriznom terminu u 14 časova na programu televizije Kragujevac i tako ćete saznati i kada se zvanično i otvaraju otvoreni bazeni u gradu.